Mislim da smo odigrali mnogo bolje odbranu nego u prošloj utakmici, da smo ispustili na 67 poena. Uopšte mi je malo. Mislim, mala razlika, kako će kažem, odnosno na prošlu utakmicu. Mislim da smo igrali timski u napadu i odbrani kad nije išlo i kad smo otišli na plus 6, na primjer, nema pojma koliko je bilo. Mislim da, izvini više, igrali smo timski i mislim, najviše odbrani, samo zbog toga je došao i napad i pobjeda. Tvoj šut funkcioniš ove dve utakmice? Funkcioniš ove cele godine. Nekad da, nekad ne. Danas je funkcionisao, hvala Bogu, i nadam se da će da nas bude tako i u subotu sledeću. U nekoliko situacija si onako mahao rukama ka navijačima i tražio da nastave da... Mahao sam zbog više razloga, jedan razlog je da budu još glasni, drugi razlog je da ne bacaju poljače i ostale gluposti na teren, jer ne daj Bože da, stvari daj Bože da prođemo dalje, možemo budemo kažnjeni zbog gluposti. Eto, samo zbog toga. Kolozo si još jedno dobro tekno spričao sam na konferenciji, ono malo toj konstantnosti, evo je sad opet druga utakmica, opet veoma bitna i opet si bio poentarski najbolji. Pa, eto, čekao sam da nigra dođe, nisam jurio. I ono je došlo i ja sam dobro odigrao, tako da, ali nisam ja bitan, sad ono glede kao to svi priče, nisam bitan, sad nisam bitan, bitan je i Markusov šut, jako, i džok, skokovi, na kraju zagrađivanje, Zirbes i Aleksa Obanana, ja sam u šoku bio. Tako da, drago mi da sam ja dobro odigrao, ali nije to bitno, ja sam to rekao i juče, prekjuče ili juče na konferenciji, bitno je ko će proći finalni, ko će osvojiti Euroligu, nije bitno ko će ta 20 finalna. Treća utakmica, očekivanje. Pa bit će skroz druga nego ova sada. Mislim da imamo velike šanse da prođemo finalu, da se neće tako dobiti. Sergej.